我到朋友手里。Ne, ovo nije prizor iz nekog školskog dvorišta u centru grada, ovo je prizor koji nas je sačekao u dvorištu osnovne škole Dragan Marinković u selu Popovići na domak Kraljeva. Osim po raskošnom prirodnom ambijentu u kom se nalazi, ova škola se od ostalih seoskih škola razlikuje i po tome što u njoj ima dece. I dok mnoga srpska sela umiru i učiteljice putuju kilometrima zbog jednog ili dva učenika, u ovoj školi za učenike do četvrtog razreda ima čak dve učiteljice i 17 učenika. Zašto je natalitet u ovom selu u porastu, ne postoji objašnjenje. Meštani dele sudbinu teškog života svih građana Srbije. Ali da ostavimo teške teme za neki drugi put i vratimo se onima zbog kojih smo i došli. Nasmejanim mališanima koji od pre nekoliko dana ponovo sede u školskim klupama. Kako se ti zoveš? Milica. A kako se prezivaš? Milojević. Kaži mi, Milice, koji si ti razred? Prvi. Evo, ti si krenula u školu pre nekoliko dana i šta se tebi ovde u školi najviše sviđa? Pa da učim, da se igramo, da užinamo. A šta si naučila za ova 2-3 dana? Hoćeš da mi ispričaš sve što si naučila? Naučili smo dugačko, kratko, dugačak kaiš, kratak kaiš, dugačak rep, kratak rep. Naučili smo veliko, malo, velika olovka, mala gumica, mali zarezač, velika gumica. A ovde, kako si tebi, jel si se igrala lepo sa drugarima, kako ti se dopada tvoje društvo, imaš drugara u klupi? Da. Jel se sviđaju svi tvoji drugari? Da. A učiteljica? Hoćeš da mi ispričaš nešto o učiteljici. Kakva je učiteljica? Dobra, lepa i volim da s njom... Da provodiš vreme, jel? Ja sam drugi razred. Kaži mi, Viktore, evo, šta si ti do sada naučio? Šta si naučio sve u prvom razredu? Isto veliko, malo. Jesi učio slova prošle godine? Slova, da. Jesi naučio da napišeš svoje ime i prezime? Da, to sam znao. Još iz preškolskog. Viktor je jedno od troje dece u porodici Petrić koja živi u selu Popović. Brat mi se zove Filip, a sestra Andreja. Jel oni isto, koliko oni imaju godine, jel oni isto idu u ovu školu? Moja sestra Ana ide u gradu školu, a moj brat ovde isto. Marija Pavlović, učiteljica prvog i drugog razreda i meštanka sela Popovići, ističe da je ponosna što radi u školi koju je i sama pohađala. Ja sam veoma ponosna na naše meštane, što utiču na to da natalitet bude što veći i da nam se škola prvenstveno ne zatvori, da imamo što veći broj đaka i naravno sutra uspešnih i dobrih ljudi. Marija naglašava da i svoju budućnost vidi ovde i nada se i daljem rastu broja novorođene dece i sutrašnjih učenika. I roditelji ovih mališana srećni su zbog porasta broja učenika koji pohađaju ovu školu. Vi ste majka troje dece, je li tako, koje pohađaju ovu osnovnu školu u Popovići? Tako je, da. Koliko vama znači ova škola, evo, beleži rast broja učenika iz godine u godinu? Koliko vama kao roditelju čija deca pohađaju ovu školu to znači? Znači puno, zato što ovo malo selo deca bi moralo da idu peški ili eventualno da ih neko od roditelja vozi do matične škole u Adranima. Rast dece je sve veći iz godine u godinu, tako da je ovo super. Evo, vi kao roditelj troje dece živite ovde na selu sa njima. Danas neki bi rekli da je odvažiti se na više od jednog ili dva deteta pravi onako luksuz. Da li vi vidite sebe i svoju decu, to jest da li vašu budućnost vidite ovde u ovom selu? Pa da, ja sam se u ovom selu rodila, ovde sam i ostala da živim, udala sam se. Ovo je jako lepo selo u kome živi puno dobrih ljudi, a budućnost svoje dece za sada ne vidim ovde.
Za sada ne. A zašto? Pa dosta je loša situacija u selu, siromašna opština, nema posla, nema ničega. Tako da je njima bolje negde da odu gde će imati više sreće u životu, a ovde za mene je super. To je, da kažemo, neki finansijski aspekt, ali u slučaju nekog, ajde da kažem, procvata sela, kako vi gledate na to? Da li biste u tom slučaju voleli, kada bi se ovde otvorile neke nove mogućnosti u ovom selu ili, evo, da kažemo, u opštini našoj, to jest u gradu, da li onda vidite ostanak vaše dece ovde? Pa da, naravno. Da li je samo, izvinjavam se, finansijski aspekt taj zbog kojih ne vidite? Pa da, da, to je jedan od razloga ukoliko bi se nešto desilo, pa bi procvetalo Kraljevo, procvetalo naše selo, onda zašto da ne, pa najbolje mi je ovde u svom radnom mestu. Selo Popovići već je iznedrilo poznate lekare i doktore nauka, a mi naslućujemo da među ovim učenicima ima možda i budućih glumaca, novinara ili nekih drugih zanimanja među učenicima koja uključuju pojavljivanje u javnosti, s obzirom da su gotovo svi želeli pred našu kameru. A šta si ti ovako u školi do sad najviše naučila ova prva dva razreda? Pa najviše naučim srpski, pošto mi je baš laki. A šta ti voliš, zbog čega to najviše voliš srpski jezik? Zato što volim srpski jezik, volim da čitam, nešto mi je zanimljivo. A šta je to što si pročitala što ti je bilo najzanimljivije? Je li to neka priča ili bajka ili lektira? A, bajka neka. Jesi imala neke lektire ovog leta da čitaš? Imala sam puno. I koja ti se najviše dopala? Pa imam neku knjigu o kucama. Ja volim najviše životinje, pa volim da čitam knjige o životinjama. A vi ovde u školi imate jednog psa, ja sam videla. Jel voliš s njim da se igraš? Da. Kaži mi, Stefane, ti ideš ovde u osnovnu školu u Popovićima, jel tako? I kada dođeš ovde u školu, šta najviše voliš da radiš? Pa da se igram sa drugarima i da trčim sa njima tako okolo ovde. A čega najviše voliš da se igraš? Vi ovde imate lepo igralište ili igrate dole nekad fudbal? Šta najviše ti voliš da radiš? Pa volim da igramo fudbal i između 2 i 4 vatre. Ovo je poslednja godina, je li tako, da ti ideš u ovu školu. Sljedeće godine ćeš morati da kreneš u neku drugu, je li tako, pošto ovde samo su 4 razreda. Je li ti žao zbog toga? Jeste. A u koju školu ćeš da kreneš? Pa možda u Dimitriju. A je li bi ti voleo da u ovom selu bude još više dece i da ovde postoji osnovna škola sa svih 8 razreda? Da, voleo bih. A reci mi, ti si još mali, ali ovako, kako ti sebe vidiš kad porasteš? Ili vidiš sebe da živiš u ovom selu? Pa vidim, da. Ovdje, da živim. A šta bi volao da budeš kad porasteš? Pa, najviše policajac. Što policajac? Pa, jer pravda uvijek pobeđuje, pa tako. Nažalost, nije sve tako idilično, a moglo bi da bude. Ova osnovna škola koja poslednjih godina beleži rast broja učenika suočava se sa teškoćama teško zamislivim u 21. veku. Škola ima više problema, ali jedan od gorućih problema je to što nam često nestaje voda u školi. Samim tim učenici su upućeni na poljski WC u momentima kada nemaju vodu. Ovom prilikom upućujemo apel nadležnim službama da reše problem vode u selu Popovići i tako i ovim mališanima omoguće srećnije i lakše detinjstvo, jer tako bi bilo pravedno. A mali Stefan Disić kaže da pravda uvek pobedi, pa zato nemojmo ga demantovati.